Dobro jutro, poštovani gledalci. Nastavljamo naš jutarnji program. Meni se u studiju pridružio profesor Jovan Marić. I danas ću sa njim razgovarati na temu ljubomore. Profesore, dobro jutro. Dobro jutro. Mnogo rano, ali dobro. Vi znate šta sad ljubomora. Znači, tu smo ljubav, tu je seks. I znate šta je zornjak? Znate, naravno. To odmah, dobro, nećemo to, ajde. Ali šta je podnjak? Zornjak u podne. Zornjak u podne je podnjak. Eto, odmah nešto novo za početak. Pa mislim, tema je... Za početak ovog razgovora. Tema je ljubomora. Vi ste, profesore, sjajni. Jeste, tema je ljubomora. Ajde, hajde odmah da krenemo pa da vas pitam koji su to prvi znaci ljubomore. Sumnjičavost. Ljubomora je drugim rečima sumnjičavost. A sumnjičavost je, mi to zovemo paranoidni tip ličnosti. Paranoidni tip ličnosti je to jedan poremećaj, uslovno rečeno, danas ne kažemo više psihopata, nego poremećaj ličnosti, personality disorders. Ako je čovjek sumnjičav i kaže, ovaj mi nešto radi iza leđa, ne verujem mu, sumnjam šta govori, govori neistine i tako dalje, to je jedna personalna, lična karakteristika koja uopšte nije pozitivna i nije dobra. Recimo, ja sam lekar i sve što mi drugi ljudi kažu, verujem im. Jedan moj prijatelj, major policije, ja njemu kažem, tebi sve što drugi kažu, ništa im ne veruješ, jer radiš stalno s kriminalcima, ono stalno te lažu nešto i tako da. Dakle, ja u startu sam poverljiv prema ljudima. Ljubomorna osoba koja nosi ljubomorni, odnosno paranoidni potencijal ili potencijal sumnjičavosti, što rekao smo nije dobro, to su ljubomorne osobe. Znači, to je prva priča. Druga priča koja je jako, jako važna, to je jedna divna, po ovom shvatanju, francuska misao koja kaže dans la jalousie il y a plus d'amour propre que d'amour. Kaže, u ljubomori ima mnogo više ljubavi prema samom sebi nego ljubavi prema partneru ili partnerki. To sam baš imala prilike da pročitam ovdje i u vašoj knjizi. Šta to znači? To znači da je u ljubomori povređeno samoljublje. Mi koketiramo često sa ljubomorom. Kaže, nisi ljubomoran, ne voliš me dovoljno. To nije tačno. Može se koketirati malo sa ljubomorom, pa de to izlaziš, a da li baš sa prijateljicom što se tako doterala, ovam onamo, to malo tako šale, može da se pokaže i to malo podstiče, može da podstakne ljubav. Ali ako je preterano, sve je pitanje norme. Ako se predi, ja jako volim latinski, nequid nimis, ništa previše. Ako se pretera u toj sumnjičavosti, gde izlaziš? Zašto se doterala? Znaš se s nekim drugim. Zašto se nisi doterala? Ideš sa prijateljom da mi zavaraš, nas ćeš s drugim muškarcem, ali kao nisi doterala, da ja ne posumnjam da si s drugim muškarcem. To su sve neke obrade koje ljubomorni ljudi mogu da, ali je point, mogu da analiziraju u svojoj glavi misli. Međutim, ovo samoljublje, dakle, gubitak samopoštovanja, tu je poenta. Ako je osoba ne veruje mnogo u sobstvene kvalitete, vizuelne, intelektualne, obrazovne, karakterne, kako god hoćete, onda sledi zaključak drugi neki će biti bolji od mene ili jeste bolji od mene. Ako je bolji od mene, znači postoji varijanta da moj partner ili moja partnerka, partnerka je to češći slučaj, pričat ćemo o razlikama muške i ženske ljubomore, moja partnerka tamo gleda nekog drugoga i neki drugi je zanimljiviji nego ja, jer ja nisam osoba koja mnogo vredi. Znači, samoljublje je povređeno. Ali šta ćemo kad postoje ti konkretni povodi da mi mislimo da je neko... To sad je razlika, moramo praviti između prevare i ljubomore. Ako je prevara u pitanju, to je sasvim nešto drugo. Prevara je, znači, dokazano napravljen ljubavni izlet partnera. Prevaren je, bio je tamo... Ali još dok se ne dokaže, profesor. A dok se ne dokaže, e sad, to je opet kvaka jedna u toj, proceni. Idemo zajedno, ona gleda tamo nekoga. Koga gledaš, zašto gledaš? Jesi se osmehnula, nisi se osmehnula. Znate, to se zove koketiranje. I to koketiranje nije dobro. Nije dobro partnerski posmatrano. Jer isto govori o tome, ja tamo ću pogledati malo značajnije onoga tipa, ne znam šta, on će mene i malo se fiksiramo pa se malo gledamo. Znači, ja postajem svesna da sam zanimljiva onoj osobi, da sam još uvek kvalitetna, recimo ako ima malo više godina i tako dalje, ja sam zanimljiva drugima. I to je opet sumnja malo u sobstvene vrednosti. Znači, ljudi, osobe koje imaju potrebu da koketiraju, a pritom su sa partnerom ili partnerkom, to također nije dobro, s jedne strane povređuju partnera partnerku, s druge strane pokazuju da oni sami
nisu sigurni u svoje vrednosti i kvalitete i potreban im je dokaz drugoga koji će gledati, primetiti, bacati neke tamo signale i vizuelne i tako dalje. Dakle, slažem se sa vama da ako postoji osnova za neku osobu, pa se zna da on voli da malo šara, kako se to kaže, i da menja i tako dalje, to nije dobra podloga za razvijanje partnerske veze. Ja sam pristalica toga da u partnerskim vezama, ako se partneri ne dogovore da im je veza otvorena, to je jedna nova reč, otvorena veza. Otvorena veza podrazumeva ti možeš da radiš šta hoćeš tamo neki dan u nedelji, ja ću da radim šta hoćeš neki dan u nedelji, ne pričamo mnogo jedno drugom o tome, neću ja da čačkam šta ti radiš, nemoj ti da čačkam šta ja radim i tako dalje. To se zove otvorena veza i to neki partneri se tako dogovore i to često također nije dobro. Ja sam za vernost, nesporno. Vernost je nešto što podrazumeva da možete staviti tačku na fazu zakači, otkači. Ja sam, ali svaki čovjek i svaka devojka, verovatno, treba da prođe tu fazu zakači, otkači. Znači, da biste stekli vi neke, ja sam pristalica toga, da biste stekli... Šta je faza zakači, otkači? Šta je faza? Da biste stekli iskustvo, morate biti 2-3 mjeseca sa jednom osobom, pa 2-3 mjeseca ili 6 mjeseci s drugom, pa s trećom, pa tako 5-6 i već koliko treba imati, da biste stekli neko iskustvo i procenili ovaj je bolji, kvalitetniji od ovoga. S ovim je lepo, neću tražim nikoga drugoga. Dakle, život je pun izazova, to je poznata stvar. Ako nemate iskustva, ako ste bili samo sa jednom osobom ili sa minimalnim iskustvom, pa ne znam da li će biti, da li ćete biti dovoljno bogati. Znate, kad mene pitaju, ja sam kao neki seksolog, iako ja ne volim da se tako predstavljaju me, ali šta da kažem, ja sam psihijatar, bio sam i ambasador i direktor i svašta nešto, ali kao seksolog. Šta je uslov da se bude seksolog? Pa uslov je prvo da pratite literaturu, jer ima obimna literatura iz oblasti seksologije, genitalije i tako da. Drugo, da odlično slušate svoje pacijente koji svašta pričaju, u krevetu se čuda događaju i onda se naučite dobro seksologiju i psihijatriju. Psihijatrija se najbolje uči od inteligentnih pacijenata. I treći uslov je da imate bogato, lično, interkontinentalno multirasno iskustvo. A, kako sam ja to... Lepo ste vi to definisao, pa multirasno, nisu iste rase crna. I interkontinentalno. Interkontinentalno, ali podrazumeva se multirasno, znači i žuta rasa, i crna rasa, i tako dalje, i tako dalje. Jedno zaista bogato iskustvo. Pa, slušajte, ako hoćete da pred... Onda mi jedan moj psihijatar, jedan moj prijatelj kaže, ti si pre sve svoje patologije pretvorio u nauku. Nije naravno to tako, ali dobro, život je čudo i imao sam dovoljno mogućnosti da observiram različita ponašanja zemljinoj kugli i sad evo dolazimo do toga, ljubomora, ajde da se vratimo na temu. Muškarci su značajno ljubomorniji nego žene. Jer muškarci svugde na zemljinoj kugli, od tamo tih crnaca, Japana, Indije, ovog onoga, milijarde ljudi, doživljavaju ženu, to je vrlo interesantno, kao svoj posed. A to je ono animalno, ostalo od životinja. Životinje, lavovi, petlovi, ne znam, i tako dalje, mužjaci, majmuni, koji su nama najbliži, doživljavaju krdo životinja ili jato kao svoj posjed. Ne dozvoljavaju drugom mužjaku da se približi. Tako je to ostalo i kod vrste homo sapiens. Žena je moj posjed, ne je to samo ja imam prava i tako dalje. U muslimanskom svetu to je poznata tema. Tako da... je to muškarci, znači su mnogo ljubomorniji i prosto ne dozvoljavaju. A koja je razlika između muške i ženske? Razlika, ja mislim da je razlika u hormonima, prvo, zato što mi imamo mnogo više testosterona nego vi žene, a testosteron postiče na tu seksualnu aktivnost. Znači, drugo, čika Freud divno rekao, anatomija je sudbina. Znači, prevara, sama prevara je anatomski posmatrano potpuno drugačija kod vas žena nego kod nas muškarca. Ne samo zbog onih hormona, nego i zbog jednog psihološkog doživljaja da u svoje telo, sad sam malo vulgaran, ali pričamo o anatomiji, prima žena nešto, a muškarac nema takav doživljaj. Primiti u svoje telo, to se stručno zove internalizacija objekta, pounutrašnjenje, introjekcija. Dakle, primiti u svoje telo, što je pozicija ili šupljina i tako dalje, ženski genitalija,
je psihološki intimniji doživljaj, definitivno, nego mi muškarci, što možemo to just like this, što ja kažem, penetracija. I kako to povezujemo onda sa ljubomorom? I onda povezujemo da ako je to žena u stanju da uradi i spremna i koketira, kad tako neće, i muškarac zamišlja da je ona to uradila, znači, on, to je katastrofa za muškarca. Ona je, znači, psihološki, ne samo telesno, bliska sa tamo nekom osobom. I to je jako interesantno. I mi muškarci onda to doživljavamo, recimo, prevara. I to je jako zanimljivo. Ako se desilo ono u krevetu, muškarac to knjiži kao prevaru. Vi, žene, ste sklonije, evo, tu je razlika, da kao prevaru, izneveravanje, knjižite i ono da devojka sa posla ili koleginica drži ispod ruke svog nekog kolegu i tamo dalje, e, šta ona tebe ima da drži ispod ruke, jer ti to nisi, jesi i tako dalje. I onda se postavljaju razne stupice, to je sljedeća bitna razlika u ljubomori muškarca i žene. Muškarac je, mi smo malo naivni, onako grubo proveravamo da li žena nešto... Evo, dozvolite mi kad smo kod stupica, kaže ovdje u vašoj knjizi, ona je, žena je istrajna u svojim stupicama, koje vešto postavlja da bi se uverila da li on zaista ima neku drugu. Tačno, i vi ste majstori u proceni lica. Znači, priroda vam je dala, sve je priroda, priroda je čudo. Dakle, vi, majke, zbog 9 mjeseci trudnoće i ostaloga, i brige o potomstvu, morate da znate, u prvoj, drugoj godini života, dete ne ume da kaže šta mu treba. Ne govori, ne ume. A vi na bazi plaća, ponašanja dete i tako dalje, morate da procenite kako je vaše dete. To je jedan biološki program 10-20 hiljada godina. I vi odlično sa lica čitate i možete da procenite, postavite 2-3 pitanja muškarcu, nešto vrda, gleda ovam, ono, i sumnjiv si ti meni nešto, šta ti znači ona tamo što su mi kazali da su te vidjeli sa njom i tako dalje. Vi to umete, imate tu intuiciju čitanja neverbalnih znakova. I to je veliko bogatstvo i prednost vaša žena po ovom shvatanju. E sad, mene zanima, postoji ljubomora kao patološka koja definitivno nije dobra i koja treba da se leči, ali da se osvrnemo malo i na ljubomoru koja je u nekoj meri normalna, da kažemo. Dobra i loša ljubomora. Da, to sam već rekao. Znači, ono takozvano koketiranje sa ljubomorom, kad ja kažem, gdje si se ovako obukla, a gdje ti izlaziš, ideš u crkvu, malo sutra ideš u crkvu, ideš ti tamo s nekim, ono, pa sad to malo, ne, ne, šta to, jel ti sumnjaš to u mene, o čemu se tu radi? I onda to malo pokazivanje ljubomore može da pokaže da sam ja zainteresovan malo više za tu svoju partnerku, da stvarno je tu u pitanju ljubav, malo koji negdje se pohrani ljubav. Ali rekao, ako je previše, to je patologija. A patologija, to je strašno. Dakle, ja sam imao mnogo, to zove patološka ljubomora, to je sumanutost jedna koja je užasna. Sve do osvete, do ubistva takvih osoba. Sve sam ja to radio u svojoj praksi, imao takve, nažalost, pacijente, a to je pogrešno tumačenje znakova. Čak se zove patološka ljubomora sumanutost bračne postelje. Pazite dok les ide. Dakle, osoba, imamo svoj pilota jednoga koji je ubio svoju ženu i svoja dva deteta, smatrajući da su mu podmetnuta deca. Znači, pilot za koga se smatra da je ekstremno zdrav, svaki 6 mjeseci ide na preglede, ali on sve lepo priča ono kako dođe sa suprugom u spavaću sobu, zaključa vrata, skidaj se. Šta je ova fleka? Aha, to je šljiva od poljubca ljubavnika, njuška miriše spermu, eventualno gačice ovamo, onamo ne bili, i tako dalje, tako dalje. Dakle, to su te provere strašne i to su žene pačenice kad imaju takvog partnera i uvijek je savjet, bežite od toga koje je imalo paranoidan, sumnjičav, ne veruje u svoje vrednosti i kvalitete, sumnja da je drugi tamo neki, neko bolji. To, rekli smo, to je osnova ljubomore, to je ključ cele priče. Čovjek mora da voli sebe, da veruje u sebe, da veruje u svoje vrednosti i sposobnosti i onda ide onaj divan, jedan mehanizam koji ja svima govorim. Ako ona ne smatra da nešto gubi time što nije sa mnom, zašto bih ja smatrao da gubim onda nju i da je to za mene nešto tako važno i značajno? Ima i drugih zanimljivih devojaka i tako dalje, raziđemo se, ne ide zajedno i tako dalje. Dakle, taj ostavljanje i napuštanje i kad je ostavljen partner, to je bolno. E sad, patološka ljubomora je zaista ozbiljan problem, a na koji način se ona može lečiti?
Prvo se leči da se razbije sumanuta ideja od emocija. Da bi se to razdvojilo, mi imamo snažne lekove koji ako malo čine pacijenta i ukočeni i sve ostalo, jer su to zaista jaki lekovi, ali oni razdvajaju misao od emocija. To je najvažnije, to je ključna stvar. Misao je, znači, mene žena vara. I to je ta prva karika u rancu koja je bolesna. Mene žena vara, a sve ostale karike su relativno logično nadovezuju jedna na drugu. Znači, spremila se, izlazi, 3 sata, ne znam gde je, pratim je, posmatram i tako dalje, sumnjivo mi se ponaša, sve ostalo. Znači, mora se, i onda se emocionalno to nabija, nešto negativnim emocijama, i možda se pređe iz faze, ne znam, sumnje u fazu osvete, onda katastrofa. Tako da sumanutost je jedna ozbiljna, to se nekad zvalo paranoja, ozbiljna duševna bolest, mi to primarno lečimo lekovima, a poslije toga koristimo terapeutske asistente, to jest pomoćnike, to su najčešće deca, ako su u pitanju recimo 50-godišnjaci, onda to koristimo decu koja će kazati mama, daj bre, tata te ne vara, nema drugu i tako, i obrnuto. Ja sam imao naravno ženska ljubomora koja je ređa nego muška, ali možda bude. I sećam se jedne pacijentkinje koja je recimo forsirala, sumnjala da je muž vara, i onda je stalno tražila da svako veće vode ljubav. Pa ne mogu, doktore, došli su zajedno, pa ne mogu ja svako večer, to je, a ona, ne, bio si ti popodne s drugom, ima večeras da budeš i sa mnom, da vidim možeš li, ako slučajno ne može, aha, evo dokaza, ti si me danas varao sa nekom drugom. A kada bi neko primeti, kada neko zna, na primjer, da je jako ljubomoran, da li postoje neki mali koraci kako bi napravio da ne bude više toliko ljubomoran? Ja savjetujem psihoterapiju, odnosno razgovor sa psihijatrom na prvom mjestu, naravno može i sa psihologom, a to je analiza detinjstva. Jer po nekim psihoanalitičarima to ide iz vremena od 3. do 5., 6., 7. godine života. Postoje 2 formativne faze u razvoju čovjeka. I ne kaže se slučajno, dete je otac odraslog. Prva formativna faza je od 3., 5., 6., 7. godine života, druga je pubertet od 12. do 15., 16. kako kod koga. Ova prva faza je nešto važna i značajna jer se tu instalira nešto što se zove Edipov kompleks kod muškaraca i Elektra kompleks kod žena. Šta je reč uopšte kompleks? Kad se emocijama daje mnogo veći značaj nekoj pojavi emotivno nego što ta pojava zaslužuje. Naprimjer, dete je jako vezano i voli majku. Sin voli majku, čerka voli oca. Pa je klasična situacija, tamo u 3., 4. godini, noću se probudi sin, ulazi u krevet oca i majke, spava uzmeđu njih i gura oca napolje nogama i tako dalje, izgura iz kreveta jer želi da bude samo s majkom volima. To je jedan od recimo pokazatelja. Pa onda čak je opasno, ovo je jako važno, dragi gledalci, da znate, zavodničko ponašanje majke u odnosu na sina. To se često ne uočava, ili zavodničko ponašanje oca u odnosu na čerku. To je poznata stvar i to dodatno fiksira edipalnu situaciju, edipov kompleks, ili Elektra situaciju, vezu čerka, otac, ali to je komplikovano. E, to se razrađuje. Jer kako dete razreši problem konkurencije sa ocem za ljubav majke, tako će i kasnije u životu imati odnos prema rivalu koji eventualno može da se udvara njegovoj partnerki ili ženi. To je poenta cele priče. Znači, opetuje se, ponavlja se često ta situacija iz detinjstva. Ako je doživljavao kao rival, sukobljavao se i tako dalje, imaće probleme sukoba i kasnije. Ako se povlačio, to opet će imati probleme. Povlačio se tečak pred jačim ocem i kaže, neću da se borim za ljubav majke i tako dalje. Imate one muškarce koji kad vidi da žena tamo nešto, on se povuče i kaže, dobro, hoće još dubim, baš me briga, ja idem živim svojim životom. Znači, neće da se bori. Savjet bi bio da se nađe neki balans, neka sredina. Mora da se analizira prošlost i da se vidi zašto taj neko ima taj ljubavni potencijal, kako je prošao. Naročito odnos sa roditeljem suprotnog pola. To se uvek analizira u psihoterapiji. Nije slučajno, što je jedna definicija psihoterapije, da je u psihoterapiji treba završiti nezavršene poslove iz detinjstva. To je jako bitna definicija psihoterapije. I drugo, raditi na ovom o čemu smo rekli, a to je uvažavanje sebe, ljubav prema samom sebi,
do kog stepena ja sumnjam u sebe, da li sam ja kvalitetan, nisam, ali ne preterati jer onda je narcis. Onda postaje narcis, ja sam najlepši, ja sam najpametniji, ja sam najbolji. Ja sam, i to je onda umišljen narcizam, patološki narcizam, također opasno. Sad se ponovo vraćamo na ono umeren biti, znači ništa previše, umeren narcizam. Mene često recimo pitaju, ja se volim da se šalim, znate da imam tako neke pošalice, uslovno rečeno, kaže, prosto da je dalje važno da čovjek mora da voli sebe da bi mogao da voli drugoga. Kako koga ste našli da pitate? Pa ja imam jednu rečenicu. Onoga dana kada sam počeo da volim sebe, začela se najdivnija ljubavna idila na svetu. Jo, profesore, nek bude ovo naša poruka za gledalce. Da počnu da vole sebe, za najlepša i ljubavna idila na svetu. Eto, neka bude to poruka. Ja se nadam da vi volite sebe, pošto lepo izgledate, pametni ste, i tako dalje, i tako dalje. Hvala, profesore, na komplimentu, pa volim sebe, kako ne. Pa znam, ono, znate... Volim sebe, volim da stanem ispred ogledala. Da, volite i onda tamo kad neko se udara, ajde da završimo na šaljiv način, kaže, znam, mnogo si lepa, mnogo si izgodna. Znam, ti meni laskaš samo da bi misliš ono u krevetu i tako dalje. I pametna si. Eto, dragi gledalci, čuli ste, profesore, moram da vam se zahvalim na ovako divnom razgovoru i hvala vam što ste gostovali u Ranom jutru. Hvala vama što ste me pozvali. I doći ćete nam opet. Ako me pozovete. Obećavate. Ja sam call boy. Postoji call girla, javlja se ona devojka na poziv. Ja sam call boy. Zvaću vas, ne brinite. Poštovani gledalci, nadam se da ste uživali u ovom zanimljivom razgovoru i ostanite uz nas.